Novi kontingent od 500.000 vakcina kineske kompanije Sinopharm stigao je sinoć na aerodrom Nikola Tesla. Avion Air Srbije sleteo je na beogradski aerodrom oko 20:50 časova, a dočekale su ga premijerka Ana Brnabić i ambasadorka Kine u Beogradu Chen Bo. Brnabićeva se zahvalila Narodnoj Republici Kini, predsjedniku Kine i ambasadorki na podršci koju pružaju Srbiji i narodu Srbije u borbi protiv koronavirusa, prenosi RTS. Hvala vam na ovolikoj količini vakcina. Danas kada dočekujemo ovaj kontingent od 500.000 vakcina, znači da u Srbiji imamo 1,5 milion Sinopharmovih vakcina. To nam je uz odličnu organizaciju vakcinacije pomoglo da budemo druga zemlja u Evropi po broju vakcinisanih i sedma u svetu. Zahvaljujući ovim vakcinama uspeli smo i uspećemo da spasimo hiljade i hiljade života. Zbog toga sam večeras presrećna i ne znam kako rečima da izrazim zahvalnost Narodnoj Republici Kini, rekla je premijerka. Istakla je da se tu ne radi o ugovorima i novcu, već o partnerstvu i prijateljstvu. Želim nastavak svih uspeha političkih, ekonomskih, zdravstvenih našim partnerima i prijateljima iz Kine. A Srbija i vlada Srbije će nastaviti da investiraju u čelično prijateljstvo Srbije i Kine, rekla je premijerka Srbije.